I'm a Barbie girl in a Barbie world. Čekaj, gde si ti Barbie, devojko, kako ti dobro stoji roze? E, hvala ti, to mi je omiljena boja, vidiš, ja sam u roze i jako mi prija kad sam u roze, sviđa mi se i top. Jeste, Luna, dobro izgledaš, mogu hvala ti reći. Hvala ti. Ej, ovaj Ken mora dobro da te čuva, da ja, ti kažem. Moraj tvoj Ken, da, znači... Da, da, reci mu to posle. Obavezno ću da mu kažem, nego neću sad da ga snimim, ali posle ću... Jeli, pa dobro, gde si Lunči, čoveče, vidi, sve stižeš, dakle, sve. Ima svoju emisiju sada, Bunker, je li tako, koja tako fantastično je. Prolazi, ljudi gledaju, pozitivne su kritike, mogu ti reći. Yes. Kako se tebi čini? Ne, ja volim i kritike i pohvale, navikla sam na to, naravno, uvek kad je neka, ajde kažem, dobra kritika, ajde kažem, dobronamerna, mm-hmm. ja to nekako volim i mnogo toga sam mi promijenila kad mi tako neke ljudi napišu, tipa, ne znam, nemoj ovako, nemoj ovo, promeni ovo, nemoj ovako da držiš. Šta su ti govorili? Da, šta pa ne znam, bilo je početka, ne znam, nemoj da prekidaš mnogo goste, ali ja hoću da kažem da ovo nije emisija koja ide kao ona kao kod Sanja Lupa, pa je više gostiju, pa ona treba da pusti da kažu, mm-hmm. nego ovo nešto što je kao neki dijalog, znači ti ja pričamo, treba da se ubacujem. Ovo je nekako drugačiji koncept, da ljudi ne kapiraju da ne treba samo gost da priča, ja da čutim, mislim, kome bi to bilo zanimljivo. Pa da bude dinamično. Tako je, nego da bude zanimljivo da se ja ubacujem, da kažem neko svoje mišljenje, da sam ja nisam samo tu voditelj, nego da sam nako i sa strane neko ko će da kaže, e da, to i ja mislim, ja to kažem i osjećam i... Mislim, meni je to zanimljivo, gledam kako je meni, šta je meni zanimljivo. Tako da sam to, eto, to najviše mi kao aha. zameraju. Nije im se svidjelo što mi je ovo zadržanje, ovaj kao, ba kako se to zove, pomozi mi, da, volim da, te. Da, znamo na što misliš. Ono što, gde su mi papiri, bilo mi je da prve tri emisije ono veliko i nije da. Mi sam što faca vidjela, dok sam čitala. Fascikla, to sam promijenila, uvažila da. Sam, smanjili aha. smo, sad je manje, lepše je. Ne znam šta su mi još zamjerali. Dobro, nisu to neke zamjerke, da, neke strašne. Da, ne sjećam se što ja volim da podržim svoje goste, mm-hmm. što ih razumem, oni hoće da ih ja možda malo više gazim, da sam ono kao neki većina tih novinara, ali ja nisam, niti sam ja novinar, niti sam u tom fazonu, ja sam neko ko hoću da se moji gosti osjećaju lepo, prijetno, da ih, ja je razumem, da kao da su na nekoj terapiji, mm-hmm. jer većina gostiju koji su bile su mi se jako, jako dosta otvorila. Tako su se i na kraju su mi rekao osjećali kao da su na nekoj kafi, da pričaju sa mnom, da se otvaraju, da mogu da kažu zaista kako se osjećaju i uvek na kraju emisije zaista i pokažu njihovo, da kažem, psihičko stanje u smislu da kažu šta ih zaista tišti. To sam provela ovako, sad mogu da ti kažem, nisam to njima rekla, ali sam ja skontala na kraju emisije da nekako mi na kraju uvek dobijem ono što osjetim da nešto nije u redu u tom trenutku sa njima. Da. Opasna si ti. Kao neka ti terapija. Ja opasna sam ono, si da, ti, dođeš ovdje kao neki psihoterapeut. Jest, koji... da, ali ne želim da budem neko ko će da ih pita neke stvari koje im ne prijeju, da zalazim u neke stvari koje vidim da im ne prijeju, da budem prosto da čačkam negdje gde boli, što da kažem. Jasno, jasno. Ja nisam to. Ja sam ipak Luna, uvek ću biti Luna, čime god da se bavim, ja sam Luna. Aha. I volim da se svako osjeća u mom prisustvu lepo, prijatno i da bude zadovoljno, srećan. I čak i kad pričam o lošim stvarima, da to bude neka granica i da bude... da se taj neko osjeća okej što priča. Jasno. A reci mi, ukoliko bi sad dobila ponudu sa neke televizije, da li bi pristala da odeš da radiš? Naprimjer, da radiš pa možda i ovakav format emisije, naprimjer kao Bunker, ali možda i neku političku emisiju ili tako nešto da se... Pa što se tiče politike, iskreno ne, zato što mm-hmm. nikada me nije politika zanimala, ne razumem se, ne pratim, moram da kažem iskreno, jer me to jako opterećuje. Ne volim da pratim ljude, to je stvari koje me onako uznemiravaju. Da. Ja više volim ovaj format, ovaj fazon gde je zezanje, šala, lepa priča. Naravno neke i tužne priče, ali opet nešto što možeš da saslušaš, da te ne opterećuje, da te ne uznemirava. Tako da ne znam, naravno nikad se ne zna što da ne, ovako u kompletu sa svojim suprugom zajedno nazvoje ovako nešto da možemo ljudima drugima da prikažemo, da damo na nekoj televiziji, da nama odgovara uslovi sve, što da ne. Što da ne. Što da ne, naravno. Moram da te pitam i ovo, da li ove duge noge za igranje, da... nitko telo. Da li ove duge noge mogu da pariraju nogama Rade Manojloviću? E, pa dobro, pa Rada ima jako lepe noge, ona je zgodna. Svi smo mi drugačije. Da, Rada voli da ih istakne uvek u nekim minicima. Ima jako lepe noge, da, i prikazuje i treba da se hvali. E pa sad, ja, da to treba da pitaš nekog muškarca, nekog drugog sa strane, ipak ja ne volim da se sad nešto takmičem, da pričam ko je bolji, ko je lošiji. Obe smo, ajde kažem, zgodne, svaka aha. drugačija. Imamo lepe noge i treba da ih pokazujemo. I treba da ih pokazujete. Da, recimo, molim te, pre nego što si se uopšte udala za Marka i pre nego što si, dok si bila još devojka, da kažemo okay. to. Na šta su muškarci najčešće padali kad si ti u pitanju? Da li su to bile oči? Oči, stvarno. Da, uvek. Uvek najviše se komentarisala moja
moje oči. Mm-hmm. I to je ono što prvo kao, mislim, prvo sad zavisi kako ko šta gleda, ali nekako uvek kad sam pričala o tome i ono kao na kraju kad se završavalo, uvek sam komentarisala kako imam lepe oči i to se nekako uvek i ističe najviše kod mene. Da. Da. A danas kad te sretnu ljudi na ulici, na primjer, ti si sad i majka i nekako izađeš i u parkić sa decom i ne znam, i šetaš, odeš do prodavnice i to. Šta ti kažu ljudi? Jedno vreme znam da je bilo ono slikanje na svakom koraku, da. Komentari na svakom koraku. Ja mislim da je sad, kad je završena ta neka, da kažemo, reality priča i sve, sad si onako porodična žena. Jeste, da. Čemu sad pričaš sa ljudima? Samo tako najviše ljudi posmatraju, što mi je jako drago, jeste, kao porodičnu ženu, kao majku ženu, i gledaju me, ja sam i najviše sa svojim decom u javnosti. Mm-hmm. Prilaze mi naravno i dan danas ljudi koji me vole, negativno stvarno nemam iskustva, što i hvala Bogu, i nema potrebe za tim. Ja, ko me ne voli, ne voli me. Tičemo utisak, izvim što te prekrivam, čak i oni negativni koji su nekada bili, postali su pozitivni. Pa ima, ima i toga. Mi se vidi, uvek ima ovi što ostaju da me ne vole i super, nemaju, ne moraju da me vole. Imaju oni razlog što me ne voli, nek tako i ostane. Ali ovi što me vole, vole me još više, a možda neki naravno koji, ne da me nisu vole, nego nisu mi možda lepo mišljenje o meni, su vremenom promijenili. Ja sam se promijenila, nešto su meni dobro vidjeli, možda što im se sad sviđa, tako da svemu ja to oba poštujem, oba mi ne smetaju, bitno da niko nije ravnodušan, i to mi je onako moj neki uspeh. Što se tiče ljudi koji prilaze, to su uglavnom neka, ajde kažem, ili starije žene, ajde kažem muškarci manje više ne, to su žene starije, ili one mlađe, one, da kažem, klijentkice koje prilaze, koje prate mene sad na TikToku, na YouTubeu i tako to. Meni je uvek naravno puno srce, uvek sam raspoložena da se slikam, da čujem neki lep, neku pohvalu, tako da uvek sam tu za sve njih. Ja. Jeste. Jel odeš sad nekad, onako uzmeš telefon i odeš na Google i izguglaš ono, ukucaš Luna Đogani da vidiš šta se sve objavljivalo? Da li zavrčiš neke stare tekstove? Da, da. Ne. Stare ne. Čitam ono što se trenutno. Naravno. Mm-hmm. Redko kad, ali ukucam na Google, evo sad, ne lažem, Luna Đogani, najnovije vesti, tako se tako zove taj link, i onda uđem tu, vidim što su pisali. Prosto da budem upućena ono što se dešava u medijima, nije da sam sad, pošto ja nisam toliko sad pristupna, nisam toliko tu u medijima, ne dajem svaki dan, više sam u nekom svom, ajde kažem, svom medijskom sad životu. Više si u svom bunkeru. Tako je, u svom bunkeru, ali naravno da ispratim što se dešava, prosto da znam što pišu, da li je to lepo, ružno, kako šta, kako li sad danas razmišljaju o meni, šta ima da vide, i tako da, da. Da. Reci mi, molim te, pošto znam da pratiš i hollywoodske zvezde, mm-hmm. kako komentarišeš ovu priču oko Kate Middleton? Ispratila si verovatno jesam, da je nestala da je fake nešto, da nije ona. Da je tu bio haos. Da, ne volim teorije, to te teorije, joj nije ona, nego je nekad kao... Pa ti isto bila sa Britney Spears, da, ako se sjeća. Da, zato, ja te teorije. Ne, nije Britney, nije ona na slici, ovo su ubacili Photoshop, mislim. Ljudi ono kao, ne, da je Bože, šta su pričali, da je Bože daleko bila, da je mrtva. Da je neka njena dablo, kao neka žena koja liči na nju, da je ubačena. Mislim, meni je to tako, te teorije ne volim, dok to nije potvrđeno, dok to nije objavljeno, sigurno bi daleko bilo tako nešto bilo objavljeno u medijima. Ne treba praviti bilo kakve teorije. Opet ne zalazim to ko je koga varao, ne pratim baš toliko to. Sigurno postoji neka drama, kao i kod svih nas u našim životima, i oni su isto obični ljudi od krvi i mesa. Sigurno imaju neke drame u svojim životima, ali bitno mi je da, mislim, bitno mi je da je, koliko znam, imala neku operaciju, jest. To sam ispratila, da nek pušte ženu da se oporavi, Bože moj, vratiti se ona. Rekli za usnić će se, kaže, pojaviti najverovatnije. Tako da treba nekad malo i popustiti ljude da... A da sad možeš da ugostiš neku hollywoodsku zvezdu ovdje u bunkeru, ko bi to bio? Mislim da je to pitanje... Ajde, reci da ne znaš. Reci da ne znaš o kome se radi, naravno. Ja bi nju udomila da mogu. Udomila, usvojila bi je, kako to zvuči možda bez veze, ali ja nju toliko volim, nekad mi jako je pratim i vidim trenutno da ljudi joj se smeju i smijavaju je i kao rugaju se što ona trenutno tako. Vidi se da nije psihički baš najbolje, ali ja bi im preporučala da pročitaju njenu knjigu Woman and Me i Svatići, i da pogledaju dokumentarac gde treba da bude, ajde kažem, da im bude malo žao što mogu takvoj osobi još da se smeju, da pogledaju šta ona se prošla, preživela, i da im bude onda jasno zašto je tako donekle i super kakva je mogla da bude. Tako da sigurno bih nju ugostila i sigurno bi to, Bože, ne mogu da zamislim, mogu da pričam o tome, ne mogu to da zamislim, jer ja bih i plakala i smijala se i grlila je, ljubila je i bila je, ja nju gledam kao neku jednu jako oštećenu osobu koju je potrebna ljubav,
pažnja, podrška i zagrljaj. Bravo. Ja bi je to pružila i eto, mogli bi sad da pričamo o njoj dva sata. Ti si, znači, ono, ti si ta generacija koja je zapravo odrastala uz nju. Znači, odrasla ti si sam, ja sam vreme. Ti Luna sa 10 godina u svojoj dnevnoj sobi s mojim roditeljima. Mama i tata su me snimali. Mama me oblačila, tata me snimao. I igraš Baby One bio More je, Time. Tako je, DVD je bio. Njen koncert iz Las Vegasa 2002. godine. Svih tih sat i po dva, koliko to traje, ja sam sve imala koreografiju, svaki tekst. Oblačila se kao ona, bila sam glavna, moji roditelji su bili u fazonu, ja, pa ceo dan su morali da slušaju, da me trpe, da gledaju Britney Spears, wannabe, ispred njih, tako da sjajno. Uvek ima moje srce, moja kraljica. Bravo, carice. I reci mi, molim te jednu stvar, nekako sad si, da kažemo, ostvarena majka i supruga, ti onako, ajde, sad si ovdje skockana u bunkeru, sad si kao Barbie girl, ali pretpostavljam da si kod kuće ono kecelja, kuvaš ručak. Nemam kecelju, da umem da skuvam nešto, sad da kažem nemam ništa skuvam. Znači više Marko kuva nego ti. Pitajte mog muža, kuvamo, mi se menjamo, ali nekad se desi naravno i da naručimo, dodamo nešto da jedemo. Nije sad lažno, svaki dan ima ručak u kući, ne, nije tako. Nemam kecelju, ne nosim kecelju, ali sam lapa drapa fazonu, ne volim da me bilo šta steže, da mi je neudobno, volim da sam u nekoj tenici, šorcu, nekoj majčici, da sam u svom casual fazonu u svojoj kući opuštena. Tako da. Pošto imate dve divne ćerkice, jeste razmišljali, jesi ti jedna od onih majki koja kaže idem do muškog deteta, neću stati? E, pa to ćeš morati da me pitaš, ženo, 3, 4, 5 godina, trenutno ne razmišljamo o tome, zato što imam dvoje male dece i želim da se njima posvetim maksimalno. Mm-hmm. Najlakše ih je praviti, rađati, a ne biti posvećen i biti lud. Ja smatram da treba se posvetiti toj deci koje su trenutno male, koje trebaju svoju majku i oca i izvesti ih na pravi put, a sutra daće Bog da sigurno... da ako budemo želeli, Marko i ja imamo treće dijete, da li to muško, žensko, ovo što nije važno, bitno da je živo i zdravo, da će se to i desiti. Bravo. I love you, baby. Ljubim te puno.